Miloš se presleči, dobro jutro svima, možda će ovaj, u stvari, ja ću ovaj video da objavim uveče, tako da ono kao, šta radiš sa nožem? Brijem se. Neći brijač. Mogu jezik dobiti. A u Miloš, cijelu rolnu si potrošio. Jebe ga, mora da obrišiš oliku dupe, gledaj koliko je od dupe. Znaš što se obriše, znaš što obriše dupe sa... Pola rolne, šta? Dobro, videlo se sad na kameri. Bilo je tri, znači potrošio sam tu i potrošio sam pola ove. Evo ti, Miloše, ne treba, hvala. Alo, mogu si da se posječeš, idiote. Mogu sam tebe posjećati. Jo, mogli smo napravimo clickbait posle ko sam Miloš i onako u krvi. Mogu i dalje da te posjećam, gledaj, sam daj ruku, samo mi daj. Ej, za sekund, pazi, nećeš da osjetiš ništa. Ja baš znam da vrlata može, mogu te pogledati u dabu negdje. Veš je sklonim. Neko, objasni ljudima šta je ti radimo za jednu kupatilu. Ja idem na tuš kabinu. Spavaš tu večeras, jasno. Aj, pozdjeme. Idemo da jedemo roštilj. Šta? Pravimo roštilj danas. OMG, hoću ja, a će biti krilo. Subscribe na moj kanal. Parićeš radim. Kupit će Laura piletinu. Rekli smo tebi... Nisu upoznali Lauru. Tebi, niste to čuli, kupit će jedna osoba piletinu. I moćeš kiko da jedeš one trtice od piletinu. Možeš da pokazuješ moju sobu, bre? Mislim, svi, pitala sam na Instagramu šta želite da vam snimim, šta vas zanima za tim trening. Svi želite da vidi sobu. Svi želite da vide house tour! House tour ćete dobiti. Ali ne još, moramo da sredimo. PayPal će biti ispod ovog videa, 200 evra donacije za... Ne, inače da, zapravo ljudi, stvarno, sobi ćete sve videti, cijelu kuću ćete videti i tako dalje. Daj mi vamo ja da snimam. Ali je problem što smo se tek uselili i potrebno je malo vremena da završimo neke radove, da kupimo neku dodatnu opremu i tako dalje. Naprimer. To će izgledati mnogo lepše. Ovo je moj vlog! To će izgledati mnogo lepše malo kasnije, tako da, eto, to je ono što sam htjela vam kažem, što Kika ne može. A htjela sam da im pokaš moju princes posteljinu, da vidim. Evo, sad ću ti vratim vlog. Evo, vratim. Ovdje Kika spava. Molim! Šta je? Retarde! Zapravo sam te stvarno pogodio sa tim. To mi daš da te opet gledam. Mrš. Alo, Tesa. Daješ koji put da te pogodim? Tesa se uplašila. Dođi, bebo. Ovo se u stvari zove Boban. Nije Tesa. Ovo je Boban. Zovemo ga Bola i Tesa kad je dobra. Znaš kako je tebi super sad od osvjetljenja ovako staviš kameru? A vidite, on ima ovo. Da. Ja to nemam. Zato što je Miloš bio pametan i Miloš je rekao, aha, kad uđem u tim trending kuću snimat ćemo vlogove. Izbacit ću te kroz ovaj prozor ovdje. Ej, zatvori, treba mi se ogledati ovo lijepo. Ne, mulj, ti budale. Izvini. To je moj jastuk na kom ja spavam i ti ga bacaš dole. Znači... Pa ti si ga baci upravo. Idemo u vlog, ćemo psija. Sljedeći put ću da bude vode. Tesa! Evo ga! Ovo je Tesa. Tesa je baš od Laure i Crnog. Upoznat ćete ih. Za par minuta ili sekundi. Ovo kupate na najbolje za snimanje, neko zvoni. Poznali, ovo je Crni! Šta radiš? Evo igramo malo Fortnite, ja Miloš. Kada ćeš ti da igraš malo? Pa ja moram da se vratim u formu, kanteru. Prvo. Lepo mi rišaš. O, hvala. Ovo je član Not Perfect. Čeno... Dijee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 e
Kakav skandal? Šta? Postavili su novi kontur dušek na krevet, međutim došla je Tese i... Šta? Popišala se Tesa. Ali on video? Nije. Oh my god. Alo bre! Kupljam starog vožnje, pešt mašine. I stare stvari. Popravljamo stare šupe. Popravljamo stare šupe. Upadnete i ostane članove tim treninga, Laura! Crni! Leon! Neki se dogovore! Ule! Sima! Ali trebali ste i vi. This is Zim. Ja sam babom, jednom babom. Zim, on priča. Ćao, ćao, ovdje se snimaju vlogovi. Šta te
radite članovi Team Trendinga? Sad ću da perem pileće sise. Da. Prajmo roštilj? Prajmo se, ne boje. A roštilj? Prvo margarin. A kad je roštilj? Ne znam. A roštilj? Kada je Miloš HD založi vatru, pošto... Urmeš hleb? Je peti krli. Idemo da kupujemo sikiricu. Skloni se! Član koji tek dolazi. Džamla from Not Perfect Channel. Šta je bilo? O, bez tamo bre. Ajde izađi bre. Ajde izađi, daj gas, Vule, daj gas. Bežim. Znaš ti gdje ja redovno sa društvom sedim tako po tvojim namještajima. Treba nam malo manje. Ma da bre, treba neko manje. Ručno sekirče. Pa to ti je prava sekira, što ću? A jeste, ali ne znam da li je dobra. Ajde stavi glavu ovdje na ovo, molim te sebe. Sloni se. A, jeli, šta misliš, koja bi veća šteta bila? Da udarim ovim ili baš da... Skini samo tu gumu. A, da, kaže čovjek, lepo skinem gumu. Znači, ja, koliki sam neprofesionalac. E, jo. Pa to. Znači, mogu u džep da je stavim i pored kreveti. Kad Kika uđe u sobu, bljas u glavu odmah. Kao? Možeš, možeš da i koristiš kao, znaš, ono mohnik kad se uzmeš i... Da, gađa. Ne, zapravo, stvarno moramo da nađemo neku dobru, ali mislim, ej, pa evo ih, pa to je ono što nam treba. 1000 dinara, može i ta, može i ova. Ma da, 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 da su najbolje ova 700. S tim mogu Kiki nogu da ocijeti, da vidim, pokaži to. Šta je to, iz Naruto nešto? Aha, ovo je princes Persije. Princes Persije, da. Princes Krofni, bro. U, Miloš, šta nam to spremaš? Pađi samo da se ne ispečeš. A, spremamo puževe, pečeš. Hello! Alo! Ovo je malo pre ste vidjeli Džomlu u kolima. Da. Sad ga vidite ovdje. Ja sam taj, ko finansira ovaj projekat? Da, to je... Svi pitaju ko finansira ovaj projekat. Ko finansira? Ja! Miloš. Evo ja. Ok ljudi, hvala vam puno još jednom što ste odgledali ovaj video do kraja, svaka vam čast, ja ga ne bih odgledala, šalim se bih jer ko ne prati Kiku, on je noob. Šalim se, ako vam se svidio ovaj video bacite like i ako se niste subscribe-ovali obavezno to uradite zato što ću snimati češće, imat ćemo i gameplaya, ali za početak ćemo da počnemo na primjer sa house tourom kao što smo najavili da ćemo snimati i jedva čekam da snimim još više videa kako bi mogli da vidite koliko je u stvari ovdje nama zezanje i ludnica. Uskoro ćemo da pravimo live-ove i na YouTube-u i na Twitchu doduše uvek na engleskom snimam, streamujem. Ok, to bi bilo to ljudi, još jednom hvala puno i vidimo se u sljedećem klipu. Yes.